čula sam početak tvog izlaganja i to sve to kraj nisam stvarno čula. Jer sam razmišljala o njima, a trenutno mi je bila ta slika pred glavom, u glavi. I ovaj, ja da sam htjela sam da komentarišem, da prokomentarišem više, uglavnom ustala sam, nisam ništa rekla, kao i obično. Što nikad ništa ne kažem. Da je neko drugi ovako, u ljubavnom paru ustao, i posle ovakvog mog izlaganja o tebi i tvom klipu, gde nisam spomenuo ni jednu, ništa što sam mogao, kao ranije, na primjer, da kažem, šta ona meni prodavala, malo rekla 3 sekunde, šta ovo kurac palac, pa vidite ovo, pa šta je radila, pa dokrenem na totalno drugu priču, pa bolj, ovo pa ono, pa kurac pa. Ja, najsavršenije moguće sve, i još kažem to, ako pitat ćete nju za to, što se tiče nas, hoće ti kaži da je neko drugi na mom mjestu. Ne da bi imala raspravu, nego ja te razumem, zato što si sad ovo što si rekla, zato što si bila fokusirana na njih. Ja te razumem, ja sam ti samo rekao, ja ti čak nisam ni prebacio. Ja sam krenula pričam, ja imam strah od napolje, da kad izaćemo napolje. Kad si ti mene pitala, ja ne znam šta sam pričala, ja sam ti samo rekao, pa šta god da si pričala, nisi mene spomenula na trotku. Znači ja ti nisam došao ključ u mozak, svađao se s tobom ili nešto. Ja sam ti samo rekao šta si rekla i šta nisi rekla. Ja sam krenula da pričam da sam se nešto upunila, upetljala, mlađa. Nego, znaš što mi je žao? Da si ti neko ko stalno priča o tome, o svojim emocijima, o tome kako ti gledaš na nas, šta planiraš. Da si neko ko stalno to potencija i ne smije se na onako dobacivanje za mora, za pičke materine i ne podsmeva se meni nikad, ni znaš šta. Znaš koliko bi mene bolio govorio što sad nisi prokomentarisao, ako stalno si neko ko iznosi taj stav o tom. Nego ja nikad to nisam... Ja sam presam stalno ustajala i govorila, pričala. Okej, da. To što ustaneš i kažeš, ja njega volim, to je sve što kažeš. Ja ću govoriti. Pa nije ni ti nešto da si pričao, bre. Ja? Ja prvo pokazujem, prvo što ginem. Što se javno ponižava, što svi vide da sam ja taj koji prilazi, ja taj koji potencira i razgovor, i da se pomiri, i da spušta loptu, i priča mirno, nikad ne pravi nikakav haos ili vrisku drugu. Ja sam taj koji je uložio sve u nas. Sve stavio po strani i prešao preko svega što nije smeo da preće. To sam ja. Ja i da ćutim ovde pa bi ljudi znali šta osjećam i šta mislim. A tamo posljedno nisam pričao koliko te volim, koliko mi je stalo i šta planiram s tobom, gdje planiram i da ne želim više da se vraćam na ništa što je, i eto tako. A dobro jebote, ova će da mi ispira mozak, tu će sedeti pola sata. Zabole me kura što će sedi, nek priča samo s ovom, ja pričam s tobom. Zato sam mi rekla da bi ustala i otišla, šta će mi tu da se sedi. Pa nema osjećaja ona kad neko razgovara. Pa nema, zato i kažem. Ja vas ne slušam. Pa boli me kure što ne slušaš, ali nemaš osjećaj, evo ti Sandra otišla, devojka sela tamo. I da ne slušaš, ti slušaš. Nemaš osjećaj da neko seo i da priča sad da mi stojiš tu da mi držiš sveću. Pa nemaš osjećaj, ja te pitan sam. Znači, ne registruju te. Kunem ti se, ne registruju. Neću da... Sveš ti ko je to, e, koliko to nema osjećaja, bre, nema osjećaja ni za što. Jebote, šporat viš. Pojedi te makarone. Baš će mi pomoći 3 zalogaja. I sam jela cijelu. Znaš li? Ne znam što sam se. Ono je u stanju 155 puta do mene da dođe da traži. Dobro, ne pričaš samo što. I pričao ime već 2 minuta. Kažem da, ja sam taj koji je prvo dokazao, a onda i pričao o tome. Ti si to koje nije ni jedno ni drugo. A što da... Ja ne znam. Ništa. Evo, zaboravim. Evo, ako ti nemaš potrebu, nemaš osjećaj prema nekome, zaboravim onda da ti bilo što govorim o tome. A ti misliš da ja tebe ne volim? Gledaj ovo Anđelo što je malo pre jedna dočekala tu da se neka se podsjetila kakav ti je život napravio. Što si odgovorila? Ne, pitala me je da li si srećna što si vidjela kakav ti je život napravio, ja sam rekla ne. Evo da, u tom smislu nešto pitala si da. Što si vidjela kao život, napravo. Vjerojatno. E, pa to... Ja kažem Anđelu, vidi prvi put da ona skine ovo.
a ova pokušava namjerno ne bili opet izazvali nešto među meni te. Stalno isto potenciranje. Stalno isto. Kako su ti ljudi jebate? Da, i ubacili me snimak gde pijem, brate, mene. Dobro, pa pitao me i za to. Šta sam rekao? Si čuli šta sam rekao? Jorko, malo oče, bre, katastrofa. I onda se ovako na svemu rekao, tamo postao na... Najnormalnija stvar je kad si na moru, kad si na plažu i s drugaricom, mislim, svi to radi. Tako da, to je ti. Užas. Što je užas na plažu? Prvo jedan klip gde pijem, onda drugi put isto klip gde pijem. I to pijemo neko šotove, ne. Pa dobro, onda si pokazala da... To sam ti i pričala, sveđaš se. Da. I ovdje sam to... Drago vam što sam vas vidio na okupu, stvarno. Mi to onako zapravo za oko što se porodično, što leto. To je danas retko stvarno. I to sam i rekao. To mi je onako najupečatljivije. Eto, meni, pa to mi je drago, da, da. Meni je to najupečatljivije u klipu. Ja ne vidim ni tog da. Nekog... No, da. Da ne ga nima ni sliku, ni ono što je bilo, već sam prošao. To već sam negdje u glavi. Pa ja sam ti rekla. Ne želim meni, da se vraćam znaš, na mene, to. Mene je zerviralo što je to u klipu, što... To kreće, eto, ajde, Bora, ajde, dobro, to se i potezala ta priča. Ja sam i sama priznala i da sam bila sve. Naravno. Okej, naravno. A da si ti rekla? To je nešto što je bilo i pre u javnosti. Samo ti pitam. Samo ti kažem što. Da si ti to na početku, ono, kad je bilo još, rekla jednom? Ma da, da ja nisam imala komunikaciju s njim kad je došao, nego ja bila posvađena s tobom i ja, naravno, odmah ću da pričam s njim, da razumijem. Dobro, dobro je da shvatiš neke stvari. Eto, samo to ću ti reći. Ti si ta koja je pokrenula opet tu temu kad si pričala s njima. Ti si ta koja je sad u subotu opet pokrenula, to je mersi ga pozivam. Ti si ta. Sam ja, nije neko treći. E, krivo mi je što... Ne možda se čutiš. Što je... Sam pričao to. To u klipu ima... I što ćeš biti... I što ćeš biti... A, mogu ja nešto da kažem? Izvijem. Okej, okay, neće. Malo pričaš. Mogu nekad ja nešto da kažem? Ne, možeš, ne kažem, izvijeni. Znači, pet puta krećem rečenicu, ti me prekidaš. Je li ti poenta da ti se izvinim 4 puta ili 3 nije dovoljno i da nastaviš dalje? Kažem, da mi je krivo što je u snimku bilo više gde sam ja tebi govorila kako ne želim da budem s tobom, kako te ne volim, kako sam htjela da te udarim, pa onda... To je ono što ti prikazuješ. Onda klip gde sedim ovde pa je Filipca rekao kao da ona tebe ne voli. Da. Eto, to mi je krivo što je bilo u klipu i što je bilo... Ali ja ti o toj pričam mjesecima, onak, da to tako izgleda. Da ti tako sliku odaš i da je meni zbog toga teško. I da ja patim. Pa ti to pričam mjesecima, onak. I ti to nisi promijenio. I onda ti je sad krivo što tako sliku. Kako odeš sliku? Ljudi su svi misle da igraš reality, svi misle da me ne voliš, svi misle da jedva čekaš da izađeš, da ideš da letuješ s drugaricom i da neće biti nikad ništa. Zato su mi i pustili to. Ali to svi misle. Tako sliku odeš. Sjeti se mojih reći u krevetu krajem decembra, prošle godine. Pre nego smo zvaničili vezu, kad sam mi obećao. Da ćemo da ovdje izaći ruku pod ruku i da se među vremena nećemo rastajati. Sad ti je rekao, okej, pošto si mi obećali, ja ću napraviti taj najveći korak u mom životu. Najluđe. I sad sam ušao s tobom u vezu. Si mi obećali. Da, kad si ti to meni obećali, ja sam vidio nas kao neko ko će se boriti proti svega, proti svih, istrajati i izaći odavde za njega. I da je to bilo tako, odavno nas prvo niko više ne vidi komentarisao. Odavno, da mi nemo nikakve svađe, da se mi nismo razilazili. Da ti poštuješ mene, da poštuješ sebe, da ja tebe poštujem. Da jednostavno, da sve ono što sam ti ja ukazivao na sve greške, da si me slušala, prvo ja ne bi ispadao psihopata. A prvo da ti nisi delovao kao neko ko je psihopata. Delovao iz straha da ću ti izgubiti. Delovao zato što sam ti želeo najbolje i što su me bolele stvari koje ti ne priliče. Ne priliči ti ovo danas. Ja, mislim, ja ne želim da se vraćam na te neke stvari, zato ih ne komentarišu. Koje danas?
Aha. To što si ti nabrajala, ne priliči ti to da te poisto veću kao su ovde neki, da ne kažem kako je. Da si ostala dosledna tome kad smo se već upustili u tako neki ogroman korak, da si ostala dosledna tome, dostojanstvena, pa makar i kad se raziđemo da pat, da se vidi da pati lupan te 2, 3, 4 nedelje, da ti je stalo, da se boriš za to da ispravimo nešto. Kroz bi drugačije slikali. To nikad nisi pokazio, ti si uvek samo kod. Samo je, on je ovo, evo ja njega ne volim, boli me kurac, njega. Pa kod, do drugog, pa do trećeg, pa... A ja ti uvek pričao, nemoj zbog sebe prvenstveno, nemoj. Teraš meni, ok, povređuješ me, ali blatiš sebe. I uvek mi... Mi kad god se pomiri, znaš šta je specifično, mi kad god se pomiri, i prvi put kad smo pomirili drugi, ti dođeš kao što sve si bio pravo. Ne, blame, ne bih više nikad to ponovio. I mi se posuđujemo ti isto. To mi nije jasno. Ako si već videla da si pogrešio, ako si već videla da sam bio pravo, kako onda isto, vrati me? A ja ti rekao ovako, tebi to tad delovalo. Znaš, ono, nemoguće, ja sam ti rekao. Među najčistiji devojke moguće izaći. Među naj... Ja se ukanalila. Ja sam ti rekao, među najčistiji, najmoralnije. Ako se bude držala ovoga da izguramo ti i ja do kraja. I ja sam, šta god ti mi ti radio... Šta god ti mi ti rekao da treba da radim, ja sam namjerno sve kontra. A ja ti mislio dobro, znači sve vreme si radila loše sve. Jer da sam ti ja mislio loše, pa da si radila kontra, radila bio dobro sve. Pa tako što sam ti ja mislio dobro... Tako ti treba. Tako sam treba, da. Treba sam ja, kako sam ja te guram u te odnose. Ide, pa ne. I onda ja ne bi. I onda bi ti terala drugi i na ti. Samo ti si to trebao posle prve moje greške da uradiš to. E, moj ti. Želo je najbolje, najbolje. Ne kažem ja da nisam ja priterivo u neke situacije, ali sve to... Spiro mi mozak 24 sata. Ali sve opravdano i sve ono kako treba, veruj mi, da si se ti držala tih nekih stvari. Ja vremenom da sam s tako povjerenje, kažem, ne mora ni da razmišljam više da li priča s nekom. Najstrašnije je da li se približava nekom, da će mi terina, da će on... Ja ne bi ni jedne sekunde morao da razmišljam da si ti pokazala da želim to, da ispravim to, želim ovo, da, i da si pokazala da to stvarno je tako. Ja bih posle lupa mesec i pol dana vidio, to ne moram ni da razmišljam nešto o tome, isključujem iz glava. A ja kad znam da si ti svaki put radila kontra, stoji mi taj pritisak u glavi i onda delam tako psihopatski, jer u nekim trucima ne verujem, brate mi, da opet ponavljaš isto da ovo, da ono, i ide iz bezumlja taj moj pogled, onda se pojavi kad... Sam ono i besan i razočaran i u neverici šta radiš. Jebik. I onda kad sam ti pričao jedno vreme da bih volao da radio sam što sam radio, naravno da ćemo suditi moji najbliži, ali da si ti bila, kao kažem, bar ta i ono kad si sjeti se pred dva i nešto mjeseca, ono kad u ostalo 3 mjeseca do kraja. Da si ta 3 mjeseca ispravila. Sutra nekako bi drugačije ti ljudi prihvatili. Ako me razumiješ. Sve će vam biti jako teško. Ja sam dalje voljan da se borim. Ako sam mogao se boriti za 8 mjeseci za to, ako sam mogao ostaviti sve po strani zbog toga. Ja sam voljan da se borim. Samo što će vam sad biti mnogo teže nego što bi nam bilo da si ti neke stvari drugačije radili, drugačiju sliku, bare da poslije 3 mjeseca postao. Ti si opet izinatila što je radila. Mi se posađemo tog dana, ti sutra, da je neko dođe ovdje i ti priča. I opet se poteže tema i opet. Izvinjala se što vas prekina, mimo majke ti daj mi upadaš. Hajde život, ona sam čio do tebe bila. Daj mi upadaš da ga ne bi nabio u nos. Ja ti kažem, ona je u stanju. Kad budete psihijatra na seansu, javite mi se. Daj upaljač, meni nije dobro da te seanse povraćam svakog dana. Jeste se ja znervala da ti meni u toku dana
Daj, nemoj da, da je zadržaš, daj, brate mili, nastavim priču, jebate. Sad se povraćao na savjetu, ali sam ti kao brata rođenog. Jesi, šalim se. Ti još sam... Pa da, pa ti sam, kad provodiš vreme s njom i pričaš, naravno. Šta? Sad kao, sad odjednom kao, a